najbolju šansu na meču imao je Filip Kasalica. Opasna lopta ka Đađeđe u Đađeđe. Dobro je. Otkrivena opasnost, ali samo za kratko, neverovatno da je Rijera ostao usamljen na petercu, iako je bila šansa ovako ozbiljna već 5 sekundi pre toga, nisu se dobro snašli sada zvezdini štoperi, kasnio je Krneta i pravo nijotkuda. Sito Rijera, koji godinu i po dana nije uspevao da postigne gol uopšte igrajući za Črnomorec na više od 25 utakmica u ukrajinskom šampionatu, samo jednom je dao gol u kupu. Evo, on je ove sezone već bio strelac na ovom stadionu protiv Vorskle, a sada postiže vodeći gol u 32. minutu iz prve prave prilike koja se ukazala najpre Đađeđeju posle dubinske lopte. Rekao sam da je Fontanelio veoma opasan sa tim dodavanjima. Bajković je istrčao i loše se ovde snašao Krneta. Em što nije uopšte zakačio loptu, em što je na kraju Antonov asistirao, Krneta je već bio na travi, a Sito Rijera na pravo mesto, Španac dovodi Črnomorec u vođstvo. I neverovatno, sad od silnih usporenih snimaka nismo ni videli novu priliku Sita Rijere. Još uvek nedovoljno iskusni, očigledno u ukrajinskoj režiji. Sada prilika za izjednačenje. Pečnik je oklevao, mogao je da ljuti se Kasalica, morao je da mu doda Slovenac. Kako je sada Kasalica besan na Pečnika? Vraća ka Bergeru. Neverovatno, opet Đađeđe. Pa kako je sada naivno ispala opet zvezdina odbrana. Potpuno zatečeni ovim, doduše pomalo i srećnim dodavanjem ka Đađeđeju. Francuz sada, rekao sam da će finiš prvog poluvremena biti veoma težak i crveno-bele posle neočekivano primljenog gola. Kaže, Zvezda je dobro igrala u središnjici ovog dela meča. Međutim, sada u samo 6 minuta dva gola koje su postigli domaći. Vidite, sada iz gotovo nemoguće pozicije savršeno upotrebljivu loptu je dobio Frank Đađeđe. Još jednom kako je asistirao, čini mi se, upravo iskusni Gaj. Čovek koji je sa Šahtjerom osvojio po 6 titula prvaka i kupova Ukrajine, uz onaj naravno kup UEFA 2009-11, uz onaj je bio tamo Gaj. Njegov dolazak u Črnomorec je jasno nagovestio da se formira ekipa koja želi više od pukog učešća u Ligi Evrope. Bešović je taj koji je sada odlučio ipak ide na levu stranu, ka Mladenoviću stiže lopta. Pokušao je tu da se zagradi Savićević, ipak kreću napred domaći. Evo možda šanse. Savićević, gol! 2-1, bravo za Vukana Savićevića. Sada jednom je i pogrešila odbrana Črnomoreca i taj gol koji je Zvezda priželjkivala se i dogodio posle zaista nezgodne lopte koju je poslao sa leve strane. Da li je to bio Mladenović? Velika radost naravno sada za pa više od 500 navijača Crvene Zvezde. Ovde je bila osvojena lopta. Dauda je bio pored njega, Fontanelio propustio Dauda, okliznuo se levi bek Anderson i vrlo rutinski čak realizovao ovu šansu Vukan Savićević. Zaista svaka čast na smirenosti, na hladnokrvnosti pri ovom šutu, bez zapinjanja, plasirao je loptu u nebranjeni deo mreže i značajno podigao zvezdine šanse da se nađe i u odlučujućem kolu kvalifikacija.
mada ima još mnogo da se igra ovde do kraja meča. Sada sasvim dovoljno vremena i da Zvezda i izjednači, ali pre... Šteta što Dauda nije na vreme krenuo da prekine ovo ne baš precizno davanje, sada se još otvorila i kontra. Opasno je, Rijera odgunut, pa da li je moguće? Da li je moguće da je ovo Hansen dosudio? Au! Šta sve doživljavaju naši fudbaleri na evrosceni? Kakvi se penali sviraju protiv nekadašnjeg prvaka Evrope i sveta? Zaista, ono na Islandu je bilo više smešno, a sada malo je tvršći bio Vešović. Ali gde je bila lopta? Pa ko je uopšte mogao da stigne do nje? Pa neverovatno. Jeste to bio i jedan čvrst ulazak u telo protivnika Marka Vešovića, ali ako se za to svira penal, onda je vreme da se Bajković opet pokaže ono što mu najbolje ide od ruke. Neretko je uspevao u karijeri da hipnotiše izvođača penala i da tako izvuče svoj tim iz problema. Da li će to uspeti i u 78. minutu? Antonov i Bajković. Deluje nervozno Aleksej Antonov. Problemi na tribinama su se sada pojavili. To ne može uopšte ništa da doprinese Crvenoj zvezdi. Vrlo precizan šut Antonova, 3-1, međutim penal kakav je dosuđen. Ostaće još o tome da se priča. Zaista, Kent Hansen, nekako nikad u istoriji nismo baš imali sreće sa sudijama iz Danske. Pa evo ni večeras. Svi sada gledaju ne ka terenu, nego ka mestu gde se dešavaju očigledno neredi na tribini. Verovatno gnevni zvezdini navijači zbog onakve sudijske odluke su ušli možda i u konflikt sa najbližim navijačima Černomoreca. Sve to nažalost će delegat verovatno da notira i da prosledi izveštaj UEFA. Znate i sami da ne stojimo kod UEFA baš najbolje što se tiče navijačkih izgreda i ova slika koju baš ni reditelj ne bi morao da pokazuje, što inače je praksa da se ne prikazuju takvi neredi na tribinama, sve to može samo da negativno utiče na Crvenu zvezdu i finansijski sa eventualnim drugim konsekvencama. Može li Zvezda još jedan gol? Idemo! Ipak Vešović nije uspeo sada da prođe.